Veoma sam srećan i jedva čekam za svoj novi zadatak. Bilo mi je velika radost i već sam se vidio u tom klubu. Pratio sam Zvezdu i kad su igrali u Allianz Areni i sve. I veliki je klub. Za mene jedan od najvećih i jedva čekam. On mi je sve dobro pričao. Znači i rekao mi je da moram i ja doći i da će nam biti dobro. Ma sve najbolje mi je samo pričao za Zvezdu. Ne, nema baš, ali Marko Marin mi je taj broj isto preporučio.